Pozdrav svima ljudi, Toti ovdje, dobrodošli u jedan novi klip u novoj godini. Dakle, kao što sam radio i prošle godine, znači 1. januara, tako radim i ove godine, a to je znači da čestitam svima novu godinu, a posebno mojim pratiocima koji me verno gledaju iz dana u dan i koji me podržavaju u ovom poslu i naravno da vam se ostvare sve želje koje vi planirate, koje imate u planu, da vam ova godina bude bolja od prethodne, također i meni što se tiče YouTube, što se tiče svega i pratioca i sve ostalo. I kako ste vi proveli novu godinu, da li ste uživali, verujem da jeste. Ja znam da je meni bilo jako lepo. I ove godine, mislim, moj klip neće biti nešto predugačak, malo da ne smaram, jel? Ali ja sam moju novu godinu dočekao ovdje, znači ovdje u sobi. I bilo mi naravno jako lepo, to što sam dočekao po prvi put novu godinu sa voljenom osobom, znači sa mojoj devojkom koju ste već primetili u live-ovima, a bit ću i u klipovima naravno. Tako da, meni je bilo jako lepo, ja sam nadam da ste vi tako se lepo proveli, da li ste možda izašli negdje, nebitno. Uglavnom, znači srećna svima nova godina, da vam se ostvari sve ono što želite, da uspete u onome što radite, nebitno šta je to, također da, ne mogu ja sam sebi da kažem da im bude bolje u novoj godini, uglavnom, 2018. je bila bolja od 2017. što se tiče YouTube-a. Pošto 2017. sam počeo sa snimanjem, pa normalno će biti prva godina najgora, jel? 18. je bila bolja, logično, a verujem da će 19. biti još bolja od 2018. Pošto već tako tim koracima se ide, ali ajde vidjet ćemo o tom potom. Tako da, nećemo nešto tu sad previše pričamo, samo čisto poželim svima novu godinu i to je to i ništa, vidimo se u nekom narednom klipu, očekujte naravno ovih dana sada, vrlo brzo, očekujte i 8. deo serijala Igrica, koje puno već tražite od mene, naravno Igrice sam spremio, znači tu mi je na ekranu, samo treba snimiti klip. Tako da, eto, to je bilo to, veliki pozdrav od mene, ljubim vas brat sve i vidimo se u nekom narednom klipu i pozdrav.